Moj današnji gost je Dušan Nešić, Spekt. Zdravo. Zdravo, Tanja. Kako ti se sviđa ovdje kod nas u studiju? Sjajno je. Zanimljivo ti je ovo čoša skroz. Reci mi, šta si rekao, reci našoj publici kad si uzeo mikrofon? Kako dugo nisam držao mikrofon u ruci. Dugo nisam nastupao i te stvari. Evo, ovim putem možemo da apelujemo da te pozovu negde pa i da nastupaš uskoro. Pa ajde da vidimo. Evo, za sam početak reci mi zašto Spekt? Pa, duže je to priča. Prvo sasvim spontano to ispalo, pa se kasnije jedna moja osobina da mogu lepo da shvatim, primetim i razumim stvari koju sam još kao klinac primećivao kod sebe. I potrebne i nepotrebne stvari sam primećivao. Da se poklopilo s time da na latinskom specto, spectare, spectavi, spectatum znači gledati, posmatrati. I onda je, što sam odavno rekao jednom prilikom, Spekt našo mene, ne ja Spekta. Ti si još sa 12-13 godina napisao svoju prvu pesmu, ali si tek 2006. počeo da se baviš malo ozbiljnije. Tako je. Kako izgledala ta prva pesma, o čemu se radilo? Bilo ono klasično, neka neostvorena ljubav ili... Ne, bio sam baš onako reper, pravi. Hardcore. Reci mi, od 2006. počinješ ozbiljnije da se baviš rapom, tada je tvoja pesma pobedila na jednom konkursu, reci nam nešto o tome. 2006. u jednom časopisu sam video konkurs i prepisao sam taj tekst, lekcija 1 se zove, poslao sam i nisam uopšte očekivao da ću da pobedim na tom konkursu i meni je to bilo iznenađenje. Bilo je, da, preko 1300 pristiglih pisama je bilo, moje je bila najbolja, kao što je viđeno. Možemo da te čujemo i u pozadini. Da, to je spot koji je izašao, ako se ne varam, juna, početkom polovinom juna, za dve pesme, sve što si čuo i rap sa kasete, sa albuma rap sa kasete, spot su radili Miloš Zlatanović Rufis i Vladimir Anđelković, a.k.a. Pijac produkcija. Sad ćemo svi u studiju početi da se klatimo pomalo. Reci mi, tematika tvojih pesama, malo socijalne tematike, malo ljubavne, jel? Pa, s godinama, ja mislim. Krenulo je, ja mislim, kao i svaki klinac šta ga muči u tom trenutku. Imao sam i ljubavne priče, imao sam i ovakve i onakve svakakve priče, šta znam. I jednostavno, sazri čovek, meni je muzika neka fluidna stvar koja se i razvija vremenom sa osobom, tako da sam od ljubavnih pesmica i nekih, šta znam, meni manje kvalitetnih tema, ja mislim, dostigo neki viši nivo, sad već publika je tu da proceni da li je to zaista dobro ili nije. I to je to, uglavnom socijalna tematika o društvu, o pojedincu i o nekoj mojoj percepciji života i stvari već kako... Kaže da grad je vaša, samo laži i falši Bicari te varaju, tada opipaš dno Ali omamljen si svetlom, pa ne kapiraš to Čuo sam još da su žene lepe, ali nisu vredne pažnje Jer su sve lažne, lažni moral, reč, pogled, osjećanja, sve Samo gledaju ti džep, keš, jedino ih zanima Opet je noć, piše se još jedna stranica U gradu greha varljiva je sreća, to ukapira I loša scenografija, ni glumci nisu bolji Znaj kada maske padnu, sve izađe na videlo Baš sve što se skrivalo A ljudi danas kapiraju da je moralno Samo ono što je moderno, sve ostalo je vulgarno Sistem vrednosti ubili su brutalno Ovo nije moj grad, shvatio sam noćasto Ovo nije moj grad, nije moj grad Iako rođen sam ovde, rođen sam ovde Ovo nije moj svet, nije moj svet Ali ne želim da odem, ne želim da odem Ovo
ovo nije moj grad, nije moj grad. Iako rođen sam ovde, rođen sam ovde. Ovo nije moj sve, nije moj sve. Ali ne želim da ode, ne želim da ode. Osjećam se kao stranac, isto kao Jozef K. Nisam svestan šta se dešava, ni ko su ovi ljudi. Vidim žive po šablonu, kada imaš svoj stav, više nisi u fazonu. Stav daruje ti masa, sebe prodaš iz neznanja. Plaćaš ceh za svoj greh, nikad nisi bio svoj. Ne, ali to ne kapiraš, jer tokom drugi upravlja. Stoka izveštačena, plus bagra izopačena. Trend danas diktira parim, to nije Kristijana. Uzor je Karleuša, torba puna keša je tvoj životni cilj. Od osa dalje ne vidiš, izgubio si vid. Likovi sa 20 dina već rolaju džip, ja rolam fit, boli me. Kurac ko si ti, nisam deo gomile, hipnotisane mizerim. Ja sam iznad njih, brate, kenjam se na sjaj. Shvatio sam jednu stvar, ovo nije moj grad. Ovo nije moj grad, nije moj grad. Iako rođen sam ovde, rođen sam ovde. Ovo nije moj sve, nije moj sve. Ali ne želim da odem, ne želim da odem. Ovo nije moj grad, nije moj grad. Iako rođen sam ovde, rođen sam ovde. Ovo nije moj sve, nije moj sve. Ali ne želim da odem, ne želim da odem. Ovo nije moj grad, iako rođen sam ovde. Ovo nije moj svet, ali ne želim da odem. Ovo nije moj grad, iako rođen sam ovde. Ovo nije moj svet, ali ne želim da odem.